Eko su izgubili trku za plasman u viši rang, futbaleri Pirotskog radničkog čista obraza i uzdignuta čela napustili su teren u prokuplju, pošto su u predposljenjem kolu Srpske Ligi Istog pobedili domaći Topličanin sa 4-2. Tako su u vodu pale sve priče o eventualnim kalkulacijama. Domaćin je poveo golom Stojkovića iz penala u devetom minutu. U sedamnestom beli su izjednačili na 1-1 golom Colića. U 63. minutu najlepši trenutak na utakmici, Đorđe Colić postiže evrogol za vojstvo radničkog od 2-1. Topličan je samo pet minuta kasnije izjednačio i to opet iz penala i opet je bio strelac Stojković. Stvari su došle na svoje mesto u finišu utakmice. Radnički opravda ulogu favorita i golovima Mančića u 83. i Đurovića u 85. minutu stigao do pobede 4-2. Takmica koja je onako značila mnogo više domaćinu u tom nekom rezultatskom smislu ovaj, je se bore za opstanak nego nama, ali ovaj, kažem, mi smo odigrali ovu utakmicu onako kako smo hteli da igramo cele sezone znači onako borbeno, takmičarski, lepršavo, da pokažemo da, da zaslužujemo i više od ovoga gde smo sada i to smo i demonstrirali na trenu, znači potpuno kontrola onako utakmice sa naše strane i dominacija i šanse i iz igre smo davali onako lepe golove i ovaj, sve se završilo onako kako smo, kako smo i, i, i želeli. U posljednjem kolu Srpske ligi istog narednog vikenda radnički u Pirotu dočekuje ekipu Timočanina iz Knjaževca.